Deo gradskog i prigradskog saobraćaja su i đački polasci. Autobusi za đake saobraćaju u terminima koji su usklađeni sa vremenom održavanja nastave u školama. Mi smo uskladili redove vožnje sa rasporedom učenika, odnosno sa njihovim izmenjenim smenama u odnosu na redovne, tako da kažem da sada tu nemamo nekih većih problema. Apelujemo građanima, u stalnom smo kontaktu sa prevoznicima koje obavljaju gradski prirodski prevoz. I sada, kažem, gradski prirodski prevoz obavljaju 4 prevoznika, mi smo stalno u kontaktu sa njima i dalje apelujemo da se nose maske i da u svim vozilima imamo dezinfekciona sredstva. Tako da za sada tu nema problema i nadam se da će to i dalje funkcionisati. Od prošle nedelje počela je kontrola ugostiteljskih objekata, čije je radno vreme odlukom kriznog štaba ograničeno do 23 sata svakog dana. Mi od prošle nedelje primenjujemo odluku Republičkog kriznog štaba da je radno vreme ovih objekata ograničeno do 23 svakim danom i naša komunalna inspekcija je već za vikend imala kontrole. U petak je bila preventivna kontrola, kao i u subotu, znači, opet ponavljam, radno vreme do 23 sata i svi su obavezni da ga poštuju. Da li je bilo nepoštovanja? Pa gledajte, u petak je bilo par lokala koji nisu bili obavešteni i onda je bilo, da tako kažem, negodovanje, ali uglavnom su svi zatvorili. Dok je u subotu stvarno bilo ispoštovano, ekipe su obišle i kafiće u centru koji su tu na udoru, a i ugostiteljske objekte koji su na obodu grada. Već 4 godine primenjuje se zakon o stambenom stanovanju. Pešić kaže da sve stambene zajednice imaju upravnike zgrada i za sada nije bilo većih problema u funkcionisanju i njihovom radu. Sem pojedinačnih problema, uglavnom to funkcioniše. Ljudima je bilo, da kažem, problem da shvate u početku da to tekuće investiciono održavanje ne znači neko izdvajanje koje oni nekome daju, već da su samo sredstva koje se akumuliraju na njihovim računima u slučaju potrebe nekih kvarova ili većih intervencije ili čak nekeg većeg investicionog održavanja na zgradama. Gradska uprava je za odlaganje građevinskog kabastog otpada odredila lokaciju Drvarnik, nadomak grada. Za kršenje mera odlaganja otpada na predviđenu lokaciju određene su kazne za fizička i pravna lica. Odlaganje otpada na ovu lokaciju se ne naplaćuje.